Снимай! Smeta.
malo sa šalom. Želela bih odmah na početku u ime omladine Perleza da se zahvalim svim učesnicima ove današnje manifestacije i svima vama koji je podržavate. Takođe bih želela da se zahvalim i svima onima koji s oružjem u rukama čuvaju našu domovinu. A sada minutom ćutanja da odamo počast svim poginulim vojnicima i civilnom stanovništvu koji su živote izgubili zbog surovih napada NATO agresora. I pokušamo da prevaziđemo sve te fašistički nastrojene NATO agresore. Jer njihova je greška što ne poznaju istoriju našeg naroda, a naše je pravo da branimo ono što su naši preci sačuvali i odbranili za našu sadašnjost i budućnost. Pa onda zapevajmo. Hvala vam. Zahvaljujemo našoj govornici, a pre nego što zapevamo bilo koju pesmu, imamo mlade tamburaše iz Perleza koji će da odsviraju par numera iz svog repertoara.
Vidi, kaži mi ići reći. Budi tu kad budu počeli da snimaju Snimi malo i za burazere, sad će da pevaju. Sad će da pevaju za mog burazere. Laki, da snimi što pa da podnesu. Naši Perležani, braćo i sestre, situacija je takva kakva je što se tiče našeg programa. Nažalost, nismo mogli da se bolje organizujemo, nemamo toliko muzičara, neki su pozvani u vojsku, neki su možda čak i ranjeni i tako dalje. Tako da ovaj prvi skup možda neće biti posljednji, svakako po potrebi namestit ćemo i bolju manifestaciju sa više muzičara, sa više izvođača programa, ako bude trebalo, naravno. Ako neko iz mesne zajednice ili neko od Slavko će da kaže par reči. Živeli naši borci, prva dva momka koja su došla iz vojske, koji su radili, znate o tome se radi, o Malom Kelovi i Kostiću. Živeli oni! Nema lepše scene. Kada se podava toliko mjesta kažem, ima nas Srba, Hrvata, Mađara, Roma, najvažnije da budemo mirni. Mir, mi smo za mir. A onima koji nas tuku, dobit ćemo svoje. Živjela naša Jugoslavija. Dragi moji Perležani, živimo u opasnoj situaciji i od napada fašističke horde. Dajem proglas da se podrže mladi vojnici koji su ranjeni, da se podrže policajci koji brane našu otadžbinu od surovog neprijatelja. Obavezuje i molim omladinu da se angažuju, da odu u posjetu sutra kod Malog Kelave. On je naše dete, brani našu otadžbinu i smrt fašizmu i Clintonu! Bravo, Kole! Imao si ovdje stepenice, mogo si. Klinci, imate li šta ljudi izjaviti? Imaju nekog heroja da kaže nešto ovako? Niđo, kaže nešto slobodno.
Šta ćeš ti da poručiš Clintonu? U stvari Niđa je spremio nešto da mu pročita. Ajde gore se popri da te vide ljudi, slobodno. Ajde. Tamo u džeke, u Boži. Sad nema šanse da prođe. Hteo bi da me Clinton čuje! Ova himna je posvećena samo njemu! Ovo je nova srpska himna. Slušaj. Ne znam. Oj, Clintone, kurvin sine, hoćeš borbu sa visine? Što ne siđeš sa planine, da te Srbin to kine? Moj komšija moj. Lazare, snimajte, Ako su klinci ovo napisali, svaki čast. Milane, legenda. Dobro, pošto se Niđa stidio, ja sam ovako operisan od toga. Nema problema. Kurvi sine Tony Blair, nikad nisi bio fair. Dižeš na to da nas rušiš, možeš nešto da nam pušiš. Rašo, udati uzor spasu do Raša. Obretova, kučko stara, tebi treba srpska. Na sramotu grupe ispucat će tvoje dupe. Broj 2. Gospodine, folk je pije, jebeno ti najmilije, a s obzirom da si peder, nek te jebe Manfred Šrever. A ti Holbrook, Majski Hill, što ne znate za prezir, pozdravite noćnu svitu, dobit ćete svi po kitu. Bravo, Niđo. Evo jedno spektakularno paljenje zastave, vidim da li će. Znate čije je, zna se. Ima neko benzina da malo prepomogne. Toliko je loše da nećemo da govorim. Ali upalit ćemo milijom pre ili kasnije ovo odnosno. Pošto smo mnogo već popalili. Evo, javlja se još pomoći. Pioniri, pred vama je budućnost. Imate li vi šta da kažete? Ne mora samo pioniri, može bilo ko od vas slobodno. Pođite, izrazite svoje mišljenje. Živjela Jugoslavija! Živjela vaš predsjednik Slobodan Milošević! Živjela vojska Jugoslavije! Živjela naša milicija! Živi naši pioniri i omladinci! Nešto popušio, 45, nešto popušio i opet kažu, Srbija je mala. Opet kažu, opet lažu, Srbija je mala. Nije mala, ti
vratovala, nije mala, 3 put vratovala. I opet će robovati neće, i opet će robovati. Ima li još neko nešto da izjavi, da kaže pred ovolikim narodom što nije svaki dan? Braćo, Perležani, ja sam Sremac poreklom. Pre 3 godine doselio sam se ovamo da živim sa vama. Vodim aikido sekciju u osnovnoj školi, kako u Pelezu, tako i u Kniđenju. Čuli smo da... Sad su nam svi potrebni, i Kniđen i Pelez. Gospodine, čuli smo da ste vi obučavali one konobare u Makedoniji. Želim nešto da vam kažem. Redovno pratim satelitske programe, šta govori NATO fašisti i šta govore naši. Do sada, koliko sam se uverio, oni sumnjaju da mi možemo pobediti. Žalosno je da hrišćanske zemlje koje su se digle protiv jedne hrišćanske zemlje ne poznaju osnove Svetoga pisma, a to je da je David pobedio Golijata. Sveto pismo kaže da oružje ne bije boj, nego srce junačko. A mi ga imamo, naravno. Tako je. Tehnika stane kad nema benzina. Vojnik beži iz tenka kad nema motiva, a mi nemamo gde. Ja imam 3 ćerke. Tako je, majstore, živjeli. Daj Bože da se sve završi mirno. Vidio sam jednu parolu koja je pokazala ovu metu i prikazala žensko telo. Od danas samo Srbiju! Tako je! Do sada mi smo bili za bratstvo i jedinstvo, ali nažalost nije bližnji svaki onaj ko vam se predstavlja kao bližnji, nego onaj koji vam pomaže u nevoli, a oni sada kada smo mi u nevoli su se pokazali ko vam je brat, a ko vam nije brat. Sveto pismo kaže, ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebe. I mi smo ljubili sve, bez razlike, nismo gledali. Ali Isus Hrist kaže ovako, pravi brat je onaj koji pomogao u nevolji. Dajte svoje ćerke za našu braću, dajte za Grke, dajte za one koji su nam pomogli u ovoj nevolji. Nemojte da dajete vašu decu, vaše ćerke za one koji će sutra ispaljivati projektile na vas. Živjela braća Srbi! Živjela braća iz Grčke! Također pozdravljamo i braću Makedonce koji se zaista trude da nam pomogne u ovim teškim trenucima, što i naravno nikad nećemo zaboraviti. Izvoli, momčino, kaži i ti par reći, imaš prava. Ja mislim da oni ne znaju šta su Srbi. Bravo! Naravno da ne znaju, da znaju ne bi nas napali. Zato će dobiti svoje što zaslužuju. Ima li još koji govornik da kaže nešto? Izvolite, penjite se, klinci. Nije ovo svaki dan. Ako bude trebalo, pravit ćemo svaki dan. I šteta što nema ovih hlopova da nas snimaju sa satelita. Treba da ih se sramota. Oni koliko su jaki, oni nas bombarduju, ali ipak srušimo avione, koliko smo ih već srušili. Treba da se uklone, treba da ih je sramota. Bravo, Seko, bravo. Oni napadaju Kosovo, oni hoće Kosovo, ali ne znaju, Kosovo je naša majka, od Kosova smo postali. Tako je. Oni ne znaju šta je Srbija i ne treba da je bombarduju. Zato moramo mi njima da pokažemo šta je Srbija, a šta je sloboda.
još i da kažeš da će da dobiju poprići. Jebe mi mater lopovsku. Jebo i voz koji dono. Ima li još koji govornik da kaže nešto? Izvolite, gospođo. Da svi narod slobodno. Ja bi voljela da poručim Clintonu da ne uvlačiva rad, da ne uvlačiva našu braću, da ne uvlačiva naše sestre, da ne pravi krvavi rad, da ne pravi krvoproliće. Voljela bi da deca, omladina, majke, bebe, da budu namire, da radnici počnu da radu, da ne lomi Jugoslaviju, da ne lomi svet, da ne lomi Kosovo, Leskovac, Srbiju i dalje, i dalje, i dalje, jer je to naš kraj. To je kraj, milicija strada, deca nedužna, nedužni braća, svi. Hvala. Hvala. Kad budeš buđao svoju mami, stavi kondom da ne ređa toliko više budalu. Tako je, majstore! Ali i moj sinoć nešto kaže. Želim Clintonu da opsuje mater, u stvari njega. A može i mater, šta mu? Fuck you, Clinton! Ajde, Marko, i tebe da čujemo. Ej, Clintone, kučkin sine, stani na vrh planine da te Srbin s puškom skine. Mater ti jebem u pičku. Ja hoću da mu opsujem Moniku Levinski. A ti si prilično skroman za svoje godine. Mi smo nastali od Kosova i Kosovo je naše. Oni bombarduju Kosovo. Ako uzmu Kosovo, zauzeći celu Srbiju i Jugoslaviju. Živela Jugoslavija! Živela! Clintonu srećan Uskrs, ali mu poruče da zakopča šlit da mu ne ispadne lokator. A i neka puca. Poručim Clintonu da ga svi ubiju i raskrvare. Hoću da mu poručim da nam liže dupe. Bravo, Stevo! Hteo bi da poručim Clintonu za Uskrs da dođe i da nam farba jaja. Tako je! Ima li još govornika ovako lepih, mladih i perspektivnih? Izvolite! Nećemo se ljutiti ni stariji ako dođe, polako sam. Daj ruku, daj ruku. Ja bih htjela da poručim Clintonu da nam liže dupe i za Uskrs da dođe i da ofarba te njegove kučkine bombe. Bravo! Ima li još hrabrih ratnika među vama? Ajde, Nikola, ajde, Nikola. Ajde, Nikola. Korak ide sa korakom, a ja junak za barjakom. Boj se bije, zastava se vije, za slobodu Srbije. Boj se bije, zastava se vije, za slobodu Srbije.
Gospoda koji su učestvovali u akciji da se nazovu kako bi se sklonio i vetar odavde. Gde ga odeš? Vojni Bog, kad dođeš po nebi. S malom. Ajar. A nije lepo tako? To samo za projektara snimati. Za projektara? Saška! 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 Nije Thank you.